Ruskinju, Konstukinu, Dariju. Ove dve bokserke već su se susretale i čini mi se baš na ovom turniru kada je Ćirkovićka izgubila 3:2. Da, preglasavanjem. Preglasavanjem i evo sada na istom ovom mestu 3 godine kasnije Ćirković Sara ima priliku za revanš. Inače Ruskinja Konstukina je evropska šampionka u juniorskoj konkurenciji. Prva runda, 3 runde po 3 minuta. Naravno, sudija u ringu je Geri Merdit. Evo, dobijamo sada i dopunu informacije što se tiče prve borbe. Ona je predata i pobednica je Jenny Simpson iz Norveške. Tako da, eto, sada imamo i tu informaciju šta se desilo sa prvim mečom, a ovde je prva runda u toku. Odlična je eskivaža Ćirkovićke na taj levi desni kroše Ruskinje. Stari rivali, rekao bih. Pa stari, već se dobro poznaju. Mada Ćirkovićeva bila svaki put bolja. Prvi meč izgubila, kao što si rekao malo pre ovde. Odlukom sudija 3-2, međutim, kasnije pobedila. Međutim, 3 godine je dug period i Ćirkovićka je, kao što ti i ja to znamo, jer ih pratimo, mnogo napredovali, čini mi se, iz meča u meč sve bolja. I našla načina da kako da priđe, pošto ona dosta kraća rastom, našla je načina, dobru strategiju, ulaz levom rukom napred, onda desni preko njene prednje ruke, preko prednje ruke Ruskinje i gotovo svaki put pogodi taj desni kroše. Tako je, Ćirković 17 godina, uskoro puni 18 godina i eto, to je naša nova nada u boksu, naravno pored i ostalih. Ali eto, neko ko će, nadamo se, ići stopama Nine Radovanović i zašto da ne, i biti bolja od nje i uspješnija, i nadamo se da će to biti tako. Nina Radovanović je takođe učesnica turnira, i Jelena Zekić, i Nataša Šandrina, i Sandra Maran, Milena Matović, Sara Ćirković. Sve su one bile učesnice ili i dalje jesu ovog turnira. Pa to je okusnica naše reprezentacije, tako da one gotovo svaki turnir posećuju, naročito ovaj Kup nacija u Somboru. Što je veoma značajno za njih. Za njihovo iskustvo. Ženski boks je u razvoju u svetu, sad poprilično brzom razvoju. Eto prilike da se sredimo redove i da osvojimo medalju. Nina Radovanović je bila blizu na olimpijskim igrama, to je preveliko takmičenje za našu takmičarku, međutim naredno prvenstvo je evropsko prvenstvo, pa će biti svetsko, pa opet olimpijada, tako da ima vremena. Svetsko prvenstvo je ove godine u maju. Tako je, to je sada. Znači, ima vremena za sve to. To smo pričali i neposredno pre uključenja, Muju i ja, da je ženski boks odlična prilika da male zemlje osvoje medalje na velikim turnirima, kao što su svetsko prvenstvo, kao što su olimpijske igre, pogotovo mislim na ta dva najveća turnira, naravno i evropsko, ali to je prilika da, što Mujo kaže, da sredimo redove i da naše zemlje, male zemlje, nađu put do medalje, do velike medalje kakva je olimpijska ili svetska. Velike zemlje, velike bokserske sile se ponašaju osiono i oni govore da nikad za njih nije kasno. Tako je. Otprilike tako i biva, međutim to treba uhvatiti, stati u ravan sa njima, odnosno u početku biti bolji zbog selekcije koju oni imaju ogromnu. Njihov boks može biti kvalitetni, ali koliko je kod nas popularan ženski boks, to je zapanjujuće, tako da se ja ne bih hladio da će te zemlje bar za nekoliko godina moći
tako da odskaču od nas. Neke zemlje, duše. Međutim, svuda u svetu su počeli da treniraju žene i da boksuju. Jesu. I ženski boks je nevjerojatno sport koji toliko brzo, ono što se kaže narodski, na oči napreduje. I brojnost je sve veća i kvalitet je sve bolji. Svaki turnir, svako takmičenje, svako prvenstvo je sve bolje od prethodnog. Evo vidimo i Sara. I ono što sam primetio u ženskom boksu, nevjerovatno su to hrabre devojke. Yes. Ne mogu da kažem da su hrabri od muškaraca, ali ono što je sigurno su upornije, ne odustaju. Pa, često i hrabri. Da, ne, kad sam počeo da gledam i da prenosim taj ženski boks, prvo što me oduševilo, to je to, ta izuzetna borbenost. Jeste, ne predaju se. Ne. Ne predaju se, momci. Evo Sara je udarila jedan desni kroše preko leve ruke, pogodila. Lepo navodi borbu. Jeste. I napravi dobru priliku za taj desni kroše preko leve ruke. A sada je primila udarac. Ali je vratila odmah dva. Zakasnila je sa tim otklonom koji je u pređašnjoj akciji dobro uradila. Taj 1-2 pokret pa onda otklon. Dobar prednji aperkat. Čeka tu priliku. Prednji aperkat i odmah ide desni kroše preko. Tako je. Odmah desni kroše. Još jedan levi direkt. Levi direkt pa desni kroše preko leve ruke. Odlično. Odlično, odlično. Evo prilike. O, da. Da. Opet taj njen rekord. Isto, i izvanredno i to ide. Našla je načina kako da priđe. Čeka da Ruskinje pusti prednju ruku, onda ode u stranu, podvuče taj prednji aperkat i odmah desni kroše ide pravo u bradu. Tako je, još kad se na svu ovu tehniku koja sada je... Sada je Ruskinja to isto uradila, taj otkom pa prednji aperkat i pogodila, međutim zakasnila sa desnim direktom. Još kad godinama Sara dobije još malo brzine, bit će to sve kako treba. Ne samo stvar uvežbanosti, ona najvjerojatnije sve ima uvežbanosti i malo više mečeva koje će biti najvjerojatnije, bit će dosta. I meče ima, ulazi u tu takmičarsku formu. Da. Bez obzira na fizičku spremu, moraju postojati mečevi. Tako je, samo 17 godina ima već, ima i dosta iskustva iza sebe Sara Ćirković, a tek je pred njom iskustvo. Stigli smo do posljednje runde u ovom meču. Treće. Prva je nekako bila ispitivačka, ova druga je bila, boga mi, gusta. Bilo je dobrih poteza i sa jedne i sa druge. Da, ali meni je, čini mi se, u ovoj rundi Ćirkovića bila bolja. Pa i meni se čini, ja se ne usuđujem to da kažem, čekam tebe da... Zadala je više čisti udaraca, precizniji, jači, na kraju je ovaj Ruskinje... Pala malo s koncentracijom, da. Dar je zadala dva udarca, ali to je samo taj prednji aperkat koji sam malo pre prokomentarisao. Doduše, ona ima duže ruke i ona je u prednosti što se tiče toga. Međutim, vešto izbjegava te udarce Ćirković Sara. Odlično radi prednjom rukom, dobro se kreće, preseca, ulazi levim direktom i odmah preko desni kroše. Još jedna kombinacija, pa dobra eskivaža ispod leve ruke, levi direkt u pleksus. Dobra procena, dobra je eskivaža i iz te prilike ide na kontru. Sada je previše ušla korakom i skratila desni direkt. Odlično radi prednjom rukom i u povlačenju se blokira lice ramenom. Iskusno. Desni kroše. Levi direkt pa desni kroše. Odlično ovo radi Sara Ćirković. Odlično vodi ovu borbu. Kraća, svaki put pogodi taj prednji direkt. Evo još jedan prednji direkt. Kao da je Ruskinja nešto kraće, sporija od nje.
duže ruke, ali je sporija. Brz prednji direkt, Sara Ćirković. I iz te pozicije odmah desni preko, sada je skratila. Čeka, čeka, previše uključila dugme razmišljanja Sara u ovoj rundi. I neka je bolje što je to tako. Znamo da kod Rusa nema loših tehničara, taktičara, tako da mora biti oprezna i obazriva. Još minut do kraja borbe. Mislim da je ova runda izjednačena. Po mom skromnom ubeđenju, Sara ima blagu prednost. Nije navijački, ali čini mi se da... Ne, iz druge i ovoj rundi. Čini mi se da ona zadaje više... Nije Ruskinja pokazala ništa više od Sare, da budemo iskreni. Ne, nije ni zadavala više udaraca. Nije ni Sara bila dominantna, ne znam ni ja koliko. Bila je bolja, ali mislim, Ruskinja definitivno nije bila bolja od Sare. Nijance su u pitanju, pretpostavljam. Malo je zakasnila desnim polukrošeom. Čak je zakasnila i prednjim direktom. Njen prednji direkt je brži od direkta Ruskinje. Zadnje 10 sekundi. Evo da potvrdi to sa dva udarca. Pogodila je direkt, pa levi direkt, desni kroše. I to će biti kraj ove borbe, pretpostavljam. I pobjeda. Ja mislim da će biti pobjeda osvetnička Ćirković-Sare. Eto, pokazala i dokazala je i sebi i protivnici koliko je napredovala u odnosu na onaj njihov prethodni meč. Ne zaboravimo da je Ruskinja Darija šampionka Evrope u juniorskoj konkurenciji, naravno, ali mislite da je to lako? Ne, boga mi nije. Merdit Geri će uskoro proglasiti pobednika. Dakle, pratili smo borbu u kategoriji do 52 kg. Pobednik. Crveni ugao, Red Corner, Sara Ćirković. Evo je, kao što smo i očekivali. Sara Ćirković je pobedila u ovom meču, pobedila je šampionku Evrope, Dariju Konstankinu. I tako je došla do 1-1 u međusobnim duelima između ove dve bokserke, a verujemo da će se one susretati još mnogo puta u toku karijere i da će Sara biti uvek uspešnija od nje. Idemo 2 kg više.